Poštovani ministre, uvaženi pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost spolova, poštovani državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, dragi gosti, predstavnici medija, dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na sajam usluga socijalne zaštite. Sajam organizuje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u okviru redovnih aktivnosti u napređenju. Radi li? Radi. Dobro. Poštovani prijatelji, suština socijalne zaštite jeste da budete uz onom kome je teško i da budete na strani onog ko pati. Suština socijalne zaštite je da promenite nekom život. Ali možda, ako bismo trebali da nađemo svrhu socijalne zaštite, možda je to da niko ne bude sam. Možda je to da niko ne ostane bez pomoći, bez podrške, bez pažnje, bez ljubavi. Suština socijalne zaštite je da nijedno ljudsko biće u velikom gradu ili u malom mestu, gde god postoje drugi ljudi, ne može i ne sme da bude sam. Društvo u kome živimo, vreme u kome živimo je postalo nekako tako da nas usmerava na to da svako brine samo o sebi. Socijalna zaštita je brana od takvog razmišljanja. Socijalna zaštita je srž jednog organizovanog ljudskog društva u kome niko, baš niko, ne sme i ne može da ostane sam. Probajte da zamislite društvo bez socijalne zaštite, probajte da zamislite društvo bez svih vas koji razumeju koliko je potrebno pomoći drugom čoveku, pa biste videli koliko bismo se vratili unazad i kako bi civilizacija zapravo prestala da postoji. Merilo uspešnosti jednog društva jeste razvoj socijalne zaštite. Koliko je socijalna zaštita uspešno razvijena, toliko je jedno društvo uspešno razvijeno. Drago mi je što ćemo se družiti danas, što će naši sugrađani moći da vide šta im sve stoji na raspolaganju, šta ne znaju dovoljno, do čega mogu da dođu, gde su sve ljudi i organizacije koje su tu da budu na njihovoj strani i da im pomognu. Drago mi je što ćemo pokazati svima kako se socijalna zaštita razvija, kako napreduje, kako se trudimo da stvari budu bolje. Drago mi je što ćemo učiti danas jedni od drugih. Sajam je otvoren i na krebe i na radost i na ponos. Hvala vam. Thank you.